Samo finale ove 2021. pretposlednji mesec morao je da bude, što bi Žika rekao, na nivou. I jeste, ali ja sad mogu da vam pričam i o TikToku, i o YouTubeu, i o muzici, i o piti Boga svemu, ali ovaj mesec je obeležio folklor. Klub Bubušinac je početkom novembra bio učesnik na međuokružnoj smotri u Lozoviku i nakon što je izborio plasman za Republičku, na Republičku se pojavio u Novom Pazaru, krajem novembra. Ali ajmo prvo da prođemo ove manje bitne teme, pa da se usredimo na najveću temu, na temu koja je obeležila novembar, budimo realni. TikTok, par klipova novih, neki se probio, neki nije, ali najbitnija stvar vezana za TikTok je to što sam konačno uspio da ubedim svoju devojku da snimimo bilo šta, bilo koji trend, bilo koji sound. Bukvalno mi nije bilo više ni bitno, samo da je ubedim i konačno sam uspio. Čak sad i ona ima neke ideje šta ćemo da snimamo. Tako da, ne bi da baksuziram, ali smo na dobrom putu. Na dobrom putu. Što se YouTube-a tiče u novembru, samo jedan video i to je bila rekapitulacija oktobra. Mislim, bukvalno jedini video koji je ono kao mora da bude u novembru, je bio u novembru. Zato će decembar biti pun klipova, to vam obećavam. Dalje. Muzika, pa ništa posebno još uvek neće biti, ništa novog nije bilo u novembru, osim snimanja i osim tako nekih sitnica. Nekako, nekako sam se ulenio, ali jednostavno ne želim da napišem ništa novo ako nemam stvarno inspiraciju za tako nešto. Ne želim da na silu napišem pesmu. Mogu, ali ne želim. Imam u planu snimanje novih pesama, ali to je sve u fazi planiranja. Zato nije vredno spomena. Dalje, što se tiče fudbala, gotova sezona, hvala Bogu više gotova sezona. Iskreno, ne znam hoću li proleće dočekati u istom klubu, ali izbaksuzirao sam termine. Da, jednostavno, od kako sam ja pomenuo kako igramo te termine malog fudbala i kako mi je to baš top, ne igramo više termine malog fudbala, nego da se skupimo već, ko zna koji vikend. I to mi malo nervira, ali nebitno. Što se, naravno, privatnog života tiče, ja sa Anđelom ne znam da li ću ikad u životu reći ovaj mesec nam je bio loš. Mi nemamo loš mesec. Mi nemamo loš dan, kao ne loš mesec. Ne baksuziram. Ali stvarno je tako za sada. Društvo, kao po običaju, šta ću kad sam druželjubiv tip? Mislim, ja bez društva ne mogu realno. Mene kad bi neko rekao najveća kazna koja ti je, ja bih rekao, samica, da ne vidim ljude, da ne vidim svoje društvo, svoju devojku, svoju porodicu kuće, znači meni bi to bio haos, poludeo bi, ja ne bih znao da se nađem sam. Meni je jedino što mogu da radim sam. Jedino što mogu da radim sam jeste trčanje. I to volim da radim sam. Jer imam neki svoj tempo, razmišljam o piti Boga čemu, stavim slušalice i trčim, dok me ne probode ovde sa strane. Znači to, nećemo sad o tome. Folklor. Dakle, folklor. Kud Bubušinac je jedan seoski kud. Ali jedan seoski kud koji postavlja takve neke kriterijume kad su seoski ansambli u pitanju da to više seoski ansambli ne mogu da isprate. 2019. Kud Bubušinac je bio pobednik na Svasu, a to je festival svih seoskih ansambla u Srbiji i to pobednik bez konkurencije. I to govorim jako skromno. Ja sam jako skroman kada je to u pitanju. Igrali smo tada Kosovsko Pomoravlje i oduvali konkurenciju. I sad kada je došla ova republička smotra, potpuno drugačiji tip programa, 25 minuta traje program, igraš 2 koreografije, na početku i na kraju, između ide pesma, šta god. Mi smo se stvarno, to je bio jako krupan zalogaj za nas, ali naš ansambl nije tipičan seoski ansambl koji ima 16 igrača, ovo je ansambl koji ima 40 igrača. Plus pomoć iz pripremnog ansambla. I jednostavno, to je bio krupan zalogaj koji mi nismo mogli da izbegnemo. Morali smo da probamo to. To je neki jedan nov izazov. Nije moglo to da nas jednostavno, da preskočimo tako nešto. Dali smo sve od sebe, izašli na tu međuokružnu. Igrali smo igri iz Niša i Vlaške igre iz Stiga. To je nešto što je istraženo tek prošle godine. Sasvim je novo u svetu folklora i normalno je svima zanimljivo, pa je bio pun pogodak. U Nišu sam dobio ulogu svekra
I iskreno, ja ću to da ponovim i za 10 godina isto. Meni samo kad prođu ti običaji na početku, gde ja moram da pamtim šta sve trebala, kad to prođe, pa sam mogu da igram 6 puta ništa ako treba. Samo to da prođe. Kažem, na međuokružnom smo bili top, prošli na Republičku, otišli na Republičku u Novom Pazaru, 17 ansambla, 16 gradskih i kod Bubušinac. I sad, meni nekome, ko igra folklor, a to 16 godina već, je samo to već bio ogroman uspeh. Uopšte, znači, da smo bili 17. To je, čoče, ti si između 16 ansambla, gradskih 16 ansambla. Odigrali smo, naravno, nama pozadi. Iza scene je to izgledalo mnogo lošije. Kada smo gledali snimke, bilo smo kao... Dobro, mi smo bili super. Ovo je bilo top, ovo je bilo ekstra. Jer kad si pozadi, ti vidiš svaku grešku. To preslačenje u pauzi, to je ludilo. Znači, to idu običaji, Stiške kraljice i ide pesma jedna. Ti imaš 4 minuta da se presvučeš. 4 minuta. Mislim, meni je bilo lako. Ja sam menjao samo šubaru i čarape i on neko ko igra folklor shvata šta hoću da kažem time. Ja baš nisam imao puno posla oko preslačenja. Drugi su, boga mi, menjali mnogo toga. Devojke pogotovo. Ne znam koliko se devojaka preslačilo. Mislim da je 6 devojaka se preslačilo na Republičkoj. Znam da je u Luzviku 6 devojaka se preslačilo. Ne znam da li je na Republičkoj tako bilo, jer to je ludnica iza. Mi smo stigli se preslučamo, to je bilo sve tip top, malo neko sitno, dozvoljeno kašnjenje, izlazimo, tap. U Luzviku smo imali problem što nam je program trajao 26 minuta, prekoračili smo vreme, ali smo bili toliko dobri da je žiri bio uzmano kao, to nije bitno, znaš, super, ali na Republičkom to nismo smeli da uradimo. I onda nismo, nego smo na Republičkom imali čak i pola minuta više, ili 45 sekundi više, tako nešto, tako smo pokidali smo na Republičkom, što toga tiče. Imali orkestar sačinjen od vrhunskih muzičara. Otkinuli Niš i onda kao po običaju našu energiju, pitaj Boga dakle, izašli na Vlaške i odradili još bolje. Ja sam po prvi put u životu doživio da kad sam završio moj nastup, izlazimo sa scene, a ja ne mogu da idem. Ja sam bio gotov. Da li mene ta neka atmosfera, taj ritam, taj tempo, toga svega, da li mene to sve ubilo, ali ja mislim da je nama najveći problem napravio, zato što smo mnogo rano ustali, mnogo rano došli u Novi Pazar i tek uveče igrali, nas je to mnogo izmorilo, taj put i taj boravak u Novom Pazaru toliko dugo, da možda da smo kasnije došli, da smo umorniji bili, možda bi još i bolje odigrali. Svakako ono što je sad verovatno svi koji slušaju ovo budu uzmano kao, dobro, šta ste uradili na kraju? 4. mesto. 4. mesto, zlatna plaketa, pošto je to odličje išlo kao na evropskim smotrama, 6 zlata, 6 srebra i ostatak su bronze. Mi smo dobili zlatnu plaketu, 4. mesto po bodovima, samo pola boda manje od 3. mesta, samo 2 boda manje od 1. mesta, znači to je tako bilo tesno, znači ti si na vrhu te tabele, tako blizu najboljem ansamblu u Srbiji. Falilo je 4-5 ansambla koji bi bili isto poprilično dobra konkurencija. Ali koga nema bez njega se može, zar ne? Tako da nama nije falilo. Nama je bilo sasvim i ovo dovoljno. Strašna konkurencija. Ta 3 ansambla koji su bili ispred nas igrali su drugo veče. Mi smo imali prvo veče, tako da možemo da kažemo da smo pobednici prvog dana. Ne možemo, ali možemo da kažemo da smo pobednici prvog dana. I po meni je ovo ogroman uspeh jednog seoskog kuda. Samo bi mi bilo krivo kada bi ovo bilo zlatno doba i to je to. Od ovoga ništa više. Ja bih volio da sledeće godine se pojavimo na tom istom republičkom takmičenju i budemo tipa 3. barem. 2, 1. možda čak. Jednostavno želim a znam da hoće tako, da će tako biti, jer dobar deo ekipe ima sličan mentalitet kao ja i slično razmišlja kao ja. Znam da ćemo sad ovo 4. mesto, nećemo saditi kao, mi smo kao zlato, kao šta, kao ko, ne, mi ćemo saditi to kao, mi smo zlatni ansambl, 4. mesto na Republičkoj smotri, 13 gradskih ansambla smo ostavili za nas, ali to samo znači da trebamo još više da radimo da bi bili još bolji da sledeće godine opravdamo ovo zlato od ove godine i da budemo još bolji i možda postignemo još bolji uspeh. Znao sam čak i broj bodova koliko smo imali na Republičkom, ali sad, da me ubiješ, nemam pojma, zaboravio sam.
U svakom slučaju igrali smo sa 16 parova Niš, sa 12 parova Vlaško, 40 učesnika, plus orkestar. Pre jedno, kad sam ja počeo da igram folkloru za prvi ansambl, znači pre jedno 10 godina, nije moglo da se zamisli da seoski ansambl ima, da seoski ansambl bude tako veliki i tako moćan. Tako da, ovo je neko novo doba folklora. To je to, ljudi, ja se nadam, kako bih ja volio da posle ovog klipa barem jedan klinac ili klinka kaže čekaj bre, hoću ja da imam taj folklor. I dođe da igra folklor. Jer folklor, ljudi, nije samo u nošnji, igri, muzici i očuvanju tradicije. To je najbitnija stvar. Ali to su putovanja, druženja, to su nova poznanstva. Ljudi, ja zbog folklora imam poznanike, sad trenutno imam poznanike iz Turske, iz Rumunije, imam poznanike iz Bugarske, jednostavno slike sa 300 nekih mesta, sa 300 koncerta, uspomene koje ne bih menjao ni za što na svetu. Tako da folklor nije samo za seljake i nije samo ono što vidite na pozornici. To na pozornici je samo onako šlag na torti. Mnogo toga ima van, što niko ne vidi, a mi folkloraši znamo i zato je moj savjet. Upišite se na folklor, ne skačite mi po živcima. Vidimo se u nekom od sledećih klipova, obećao sam u decembru, bit će više klipova nego u bilo kom mesecu ove godine. Voleo bi da to bude broj 5. 5 klipa bi bilo onako taman, ali daću sve od sebe da bude više od 4. What the fuck? Vidimo se. Poz.